zahtevu i da započnem jedan svoj posao u ovoj firmi, zato su mi potrebni kamioni Can Holdinga. Posao nije, kako da kažem... legalan. Brzo kapiraš. Sada pređemo na ove tehničke stvari. Vidi, vozač treba da bude neka morončina, ali pouzdana. Imaš nekog na umu? Imam jednog idealna budala. Kako se zove taj kreten? Bojan Galić. Zovu ga Debeljko. Kakav je? Naivan i poslušan. Imamo li čime da ga ucenimo? Imamo. E, vidi, malo mi je neprijatno. Aha, koliko? Pa... koliko ti para treba? 10.000, ali dovoljno, a? Dovoljno. Dobro, slušaj ovako, ja ću zove Matiju, on će ti se javiti, dogovorite kad, šta, kako, gde, on ti donosi kintu. Matiju? Jeste. Aleks je u zatvoru. Šta? Pobogu, pa zašto? Pretio je direktoru banke da će mu opljačkati banku jer nije dobio kredit. Pričat ću ja sa direktorom da povuče tužbu. Aleksa će provesti noć u zatvoru. Ako se sad ne zaustavi, ko zna šta može da učini. Znaš što ličim, a? Kako je za vrte? Dobri, sad je odlično. Samo me voli, znaš. Znaš ti što je odim pičkicama koje plačeš? Imam intuiciju, imam ulični instinkt. Znam psihologiju, znam brojeve i kapiram da je za ovakav biznis to sasvim dovoljno. To je neki novi pristup. Da, to je životni pristup. A Nemci? Šta Nemci? Mene ne interesuje niko drugi sem nas samih. Kalo, tetka, da gledaš ovo? Propali smo, potpuno smo propali, uništeni smo. Brunner će nam praviti probleme. Pa pravit ću i ja Brunneru probleme. Zvao je opet Brunner. Rekao je odmah da mu se javiš. Što je zvao? A šta misliš? Bio je besan kao ris. Sranje. Šta ću sad? Slušaj, moraš nešto hitno da bi uradiš. Reci, Luka. Mislim, gospodine Luka, reci. Znači, ne sme niko da zna, pogotovo Mila. Dobro. Setila si se da imaš čerku, a? Pretpostavljam da ti nešto treba, a to nešto su pare. Ja možda mi pozajmiš malo para? Evo, vratit ću ti čim prodam onu njivu u selu. Za kog idiota ti tačno treba? Za muža alkoholičara ili za sina narkomana? Za tvoga brata. Nije on meni ništa. Meni je taj novac potreban kako bi ga uložio u jedan... Koliko? Treći mjesec ukoliko ne vratiš dug. Treći mjesec ne postoji. Ja ne postojiš ni ti. Juju, uplašili ste me. Šta ti je to? Ništa, nešto za gospodina Luku. Daj mi da vidim. Ali da nikom ne kažete. Gospodin Luka je izričito zabranio da bilo ko vidi. Ja nekome da kažem, pa ja sam najdiskretnija osoba u celoj firmi. Halo, tetka. Siguran sam da ne možeš ni da pretpostaviš šta je tvoj novi sin uradio. Ne mogu da verujem. Pa šta to znači? Čemu to? Šta je to? Iznenađenje. Da li si ti normalan? Zašto si pocepala ovo? A šta si očekivao da uradim sa tim? Luka, gurnuo si mi u ruke papir na kojem si me imenovao za zamenika generalnog direktora Can Holdinga i pitaš me šta nije u redu. Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, ali često mane, i sve je neizvesno, osim sudbine. Kao u ljubavi i u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda. Svemira, igra sudbine.
hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci. Svoje sudbine. Višnjice. Dobro jutro, gospođo. Ne mogu da jedem. Daj mi samo kafu, užasno me boli glava. Vi opet niste spavali? Nisam ni oka sklopila. Morate da jedete. Muka mi je. Molim vas, samo malo, da biste popili lek. Ja sam svoj deo posla obavio. Kako je? Preživa. Vukašin. Sve što ga ne ubije, to će ga ojačati. Idi odmah tamo i vadi ga iz one rupetine. Idi. Hoću da ostaneš. Kako misliš da ostanem? Moram na posao. Lepo, brate, da ostaneš i da spavamo zajedno svako večer. Oj, Luka. Ne znam ni kako ću ovo danas preživeti. Znaš koliko me je sramota od tvoje majke? Normalno. Šta pričaš? Ona je savremena žena. A znam, ali onako... Mislim, baš mi je sramota. Slušaj, preselit ćeš se ovde. Ako nećeš kod mene u sobu, ima druga soba. Jesi normalno, me dolazi u obzir. Pa šta da radim sa Nadom i Debeljkom? Ako se presele i oni. Pa Luka. Šta? Pa nismo mi čerga. Nema razgovora. Insistiram. Mnogo si ti počeo da insistiraš, razmaženi bogatašu. Što šta fali? Pazi bre, ovdje ima šampon, ima gel za tuširanje, ima šta hoćeš. Pa nije kao onoj pančetine šupi. Evo, ja sam gotova. Sad vi možete da uđete, samo se okrenite da ja izađem. A evo, možeš samo da mi ostaviš gel za tuširanje i šampona? Zaboravio sam moj. Naravno, evo tu je. E, vidimo se. Vidimo se. Šta si ti zamislila? Ama ništa, onako nešto. Ma ne. Nego, ćeš da ponovim ono od sinoći. Luka, jesi normalan, čuće nas neko. Kobre da nas čuje? Neće niko da čuje. A? Šta? Ne mogu da verujem koliko dugo nismo. Pa, stvarno, ne vodim evidenciju koliko se... Evo, vodiš evidenciju s kim se? Svinju. Uvek si bio svinja. Jel lažem ja nešto? Ne znam stvarno što hoće da kažeš time. Pa, ne znam, nešto si odsutna u poslednje vreme, misli ti lutaju. Ranije si bila vatrenija. A šta ti znači to? Pa, ne znam, možda... stariš. Gde se teraš ti malo u tri lepe pizde materine, ovo, znaš? Šalim se. E, mrzim te tvoje šale. Oj. Očekuješ nekog? Ne. Pa ko lupa ovo oko kretenčine? Pa ne znam, pretpostavljam da je Aleksa. U pravu si, verovatno jeste Aleksa. Psihopata. Pa čekaj, gde ćeš sad? Nećeš valjda da ga pustiš? Da, hoće. Pitaću ga da nam se pridruži. Kakav si ti kreten, ja nemam reči. Sofia!
neko kome ne bih otvorila vrata sve da znam da će sad da umre. Na ulici kad bi ga videla da leži, preskočila bi ga. Žegović, ili kako već, slobodan si. A kako to da sam oslobođen? Banka je povukla prijavu, tačnije direktor banke kom si prijetio. Kako to? Otku znam kako i zabolim za to. A šta ćemo sa ovim? Ko će da odgovara za to? I zato me zabolim. Tuži ako hoćeš. Pa hoću. Pa tuži, samo ćeš prije penziju da dočekaš nego presudu za tu tužbu. Hajde sad paljivaj da te ne vidim više ovde. Obavezno se javi, znaš gde živim. Šta ti kažem? Znaš šta, mogli bismo ti i ja da napravimo neku zajedničku firmu. Bili bi sjajan tim. I hvala ti za sve. Hvala se, Žegović. Ajde, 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 samo optimistično. Ortak! Služi. I budi mudar! Uradi ono što sam ti rekao! Dobro jutro. Dobro jutro. Sedi tu. Dobro jutro, gospođa Ado. Dobro jutro, mila dušo. Nisam znala da si ovde. Pa ja sam samo... Mene je Luka... Spavala je kod mene, pa se sad stidi. Luka, za Boga. Opusti se. Muškarci. Ma nemoj. Šta fali muškarcu? Pa kad bismo o tome krenuli da pričamo pre doručka, bojim se da ne biste stigli ništa da jedete. Višnja! Izvolite, gospođo. Donesi, molim te, tanjer jesca i ga za Milu. Odmah. Da sam znala da si ovde, bilo bi već postavljeno. Joj, nemojte zbog mene, molim vas, stvarno mi je jako neprijatno. Opusti se, dušo. I ja sam kod mog Boška mnogo puta prespavala pre nego što smo se venčali. A ja suviš, ja ti kažem da je Keo kulik. Mama, mama je kulik, to si teo da kažeš. Mama, mama. Evo, izvolite. E, hvala. Prijetno. Probaj ovo, Luli. Posluži se, prijatno. Hvala. Čujem da ima promena u firmi. Da, da. Pa čestitam. Molim vas, ja samo moram da vam kažem da to nema nikakve veze sa mnom. Ako misliš na to što sam postavio Milu kao zamenika, to? Ili zamenicu, sad ne znam kako se tačno kaže. Za Boga, pričali smo o tome, to ne dolazi u obzir. Luka, sine, ja sam ti rekla da se ne mešam u tvoje poslovne odluke. Mada priznajem da me je ova tvoja odluka malo iznenadila. Potpuno ste u pravu. A šta je bre u pravu? Šta je u pravu? Pa Aleksa je radio u firmi šta god je hteo, ako može on mogu i ja, brate. I kraj priče. Luka, saberi se. Samo da kažem da ja nemam ništa protiv. Ali ja imam. Naprotiv, mislim da si ti, Mila, jedna vredna devojka. Jeste, vredna je. Ja sam je zato i postavio ko ovu zamenika. Gospođa Ato, ja vas molim da me saslušate. Ja nemam kvalifikacije za tu poziciju i ja to ne želim da radim. Ma to je gotova priča. Ma nije gotova priča. Luka, sine, ako Mila to ne želi, pa nemoj da je teraš. Ja želim da napredujem u svojoj karijeri isključivo zahvaljujući svojim sposobnostima i zaslugama, a ne zbog toga što sam devojka glavnog šefa. I rekla sam ti o to juče na Avalskom tornju. Na Avalskom tornju? Da. To ti nisam rekao. Vodio sam je juče na Avalski toren, znaš. Ja sam setio se kako ste ti i Boško bili tamo kad je počeo porođaj, pa bi to bilo nešto romantično. Luka, sine, pa to je divan gest. Ti si tako dobar momak. I srećan si što imaš ovakvu finu devojku. Jes, jes. E, Keo, slušaj, mama, mama, moramo da krenemo, imamo neke obaveze, znaš. Naravno, naravno. E? Doviđenja. Doviđenja, deco, doviđenja. Lepi moji. Aj, ćao. Ćao, ćao. Nadam se da je ova devojka iskrena. Ako nije, onda je odlična glumica. Ja mogu da ti pitam nešto? Ako baš moraš. Je li istina za Dušana da je bio bogat čovjek kome su uzeli sve? Tako kaže. Mnogi ovde dođu, svašta pričaju. Nisam provjeravao, i kad bi sve provjeravao, poludeo bi. Oj, nemoj, dovoljno ti to. Nego, mnogo ti leješ, znaš? Mogli mi ovde češće da se družimo.
Iza rešetaka. Nećemo, budi siguran u to. Do tebe. Potrudi se. Znači, niste sigurni za Dušana? On je misterija. A što ste ga sada uhapsili? Isto kao i svaki prethodni put. Krao je hranu po supermarketima. Mi smo ga dali u tub, nahranili, pustili. On je pokušao sam da se hrani. Ponovo smo ga uhapsili, doveli tu, nahranili. Pa ti reci da mi nismo humanitarna organizacija. Hajde, beži Ožegoviću. Dovoljno si mi mog vremena oduzeo. Sredi se malo. Šta ćeš ti ovde? Dobro jutro. Nešto sam te pitao. Ti i tvoja gazdarica stalno nešto muljate, a? Pa ja bih ovo pre nazvao spasavanjem. Niko vam nije tražio pomoć. Pomoć se pruža i kad je neko ne traži. A naročito ako taj ko ne traži nije pri zdravom razumu. Dosta. Vidim ja, mladi gospodine, da ćemo mi morati malo ozbiljnije da porazgovaramo. Znaš kada ćemo da razgovaramo? Nikad. Šta je bilo? Je li gotovo? Opustite se. Sve je pod kontrolom. Bar za sada. Opustit ću se tek kad sve bude bilo pod kontrolom zauvek. Pričaj. Ko se to nama pravi lud, a? Ma ne, ne, nešto sam se zamislio. Dobar dan. Dobar je kako kome. Meni je odličan, a za tebe ne znam. Ali bit će mi još bolji kad počneš da mi vraćaš dug. Nego, čujem, sin ti se obogatio, a? Ma ne, ne, ma jao, ma... To je mnogo komplikovana priča, to nema veze sa mnom. Šta je, oladio te, a? Jebi ga, dešava se. Nego... Uskoro ti je rok za prvu ratu. Mogu da sednem? Ja sam baš mislio da ovih dana svratim do vas u kancelariju, da vas zamolim samo malo da odložimo. Znate, opljačkali su. Jao, brate, na koje si ti niske grane laži spao? Pa to mi kaže svaka šuša koja je proćerda novac i nema da vrati. Ali stvarno? Slušaj me. Rok, znaš koji ti. Znaš i šta su posledice. Još nešto. Znam i ko ti je novi sin. Ako tata ne vrati, njemu ću da zavrće muda. Jasno. Aj, plati kafu. Čestiti, gospodine Matija. Izvolite. Vidi, doći će neka kretenčina, strahinja se, valjda, zove da mu nešto dam, pa reci da ga pustite. Sve što mogu, ja ću da učinim za vas. Ima li još nešto? Pa možeš ti mnogo. Mogu, mogu. Samo ima istrpljanja, za dobro kuče nema loše koske. Bojim se da ovo zadnje nisi razumio. Pa razumit ćeš, Orlando, kad za tvoju kosku dođe vreme. A kada dođe, sam ću da ti je bacim, nećeš morati da šeniš. E, baš smo se lijepo ispričali. Idem ja sad. Bajo, dođu. Pripazi mi na ovu budalu da mi ne napravi kakvi problem. Evo, sad ću samo ušima da slušam i da pamtim. Jer se ne mogu osloniti više na ovu tehniku, pa se zajebem kao onda. Jer ovdje se čovjek sad samoga sebe, samo jedino može osloniti. E, ja se toga oslanjanja i plašim najviše, vjerujem. Što ti je da ne opušti se? Ja sam tvoje oči i tvoje uši uđe. Jes, opušten se. Kako zubara s tobom. E, piš tam. Ajde, priči. Šta si se smrko? Ma... Aleksa opet nije spavao kod kuće. I?
Ovoj moj ne spa kod kuće skoro svaku noć. Čudno mi čudo, bio kod devojke prespavao. Šta je tu čudo? Daj Bože. Daj Bože? A da nije do ovih što voli muškarci? Šta lupaš, bre, idiote jedan? Kad te opalim, posete tvoje bolševičke tinterima da zvoniš dva dana. Sačuvaj me, Bože, pa šta da sam rekao što je čudo? Ajde. Kažem ti da se brinem da nije napravio neko sranje. Kakav si ti baba postao, samo slutiš nešto. Brinem se, tek smo pronašli jedan drugog. A šta je s ovim što ste tek izgubili jedan drugog? S mojim Lukom. A ništa. Ista meta, isto odstojanje. Neće ni da čuje za mene. Ali to nije sve. Ima još. Malo pre me presreo onaj zelenaš. Komarac? I šta hoće? Pa ne veruje da sam opljačkan i... i hoće sad da naudi Aleksi. Vidi. Pozovi Luku. Popričajte. Popustit će. Pomoći će ti sigurno, bre. Nije kamen. Ovde je odrastao, bre, naše dete. I on. I Luka, i Strahinja, kakvi god da su, nisu totalni idioti. Pa mi smo ih gajili, bre. Čovjek koji voli pare. Kao i svi drugi, da. Pronto. Voli Milu, ali ne prezanju drugih. Tebe stvarno ne razumem. Kako misliš, nećeš da prihvatiš mesto zamenika direktora? Tako kao što si rekla, neću. Pa jesi li ti, devojko, normalna? Svaka druga žena bi tobe ručke prihvatila. Jeco, ja nisam svaka druga i baš me briga kako bi druge odreagovali. Znam, ali Luka je to tako romantično napravio. Ja sam to u tajnosti otkucala i štampala, on te je odveo na Avalski toranj da ti to saopšti. A ti si... ne znam koju reč da iskoristim, a da se ne uvrediš. U tajnosti? Da. Ma da, kako da ne. Pa stvarno, niko drugi nije znao. A kako je onda gospođa Ada saznala za to i jutros me pitala za doručku? Pa nemam pojma. Znali smo samo Luka i ja. Mislim da mi je pao šećer. Odlično! Budalo. Kupio sam ti čokoladu, sad ne možda me odbiješ. Evo, kakva je kretenčina taj Luka. Mislim, u pozitivnom smislu, naravno. Da, totalni ludak. Pa znaš šta, svašta smo on i ja proživjeli zajedno. Ne, toliko mi je interesantno sve ovo što si mi sada ispričao. Imaš dara za pripovedanje, dobar si, detaljan si. A jebi ga, tako se namestilo. Znaš, on i ja ništa ne krijemo jedan od drugog. A jel poznaješ ovu njegovu devojku? Milu? Da, da, Milu. Naravno, mi smo kao jedna porodica. Čekaj, zar Luka i ona žive zajedno ili ne? Ne, ne, ne. Ona živi sa bratom i sestrom. Brat joj radi kod vas u firmi. Zovu ga Debeljko. Debeljko! Pa da, bre, čuveni Debeljko, ko ne zna njega. Priča se po firmi da je baš... baš je blizak sa ovom mlađom... Nadom. Nadom, da, izvini se, imenima sam katastrofa. I tekako je veza. Vidi, teo je oči da mi iskopa zbog nje. Što, jel? Al' dobra ribica. Sjajna devojka. Vidim ja da se ti ložiš na nju švalerčinu jedna, a? Nije tu bilo ništa sem... neke... mogućnosti. Pa daj, ne seri, bre, kakva mogućnost. Vidi kakav si frajer, šta ti fali, bre? Ja, a? Pa ti nego ko drugi. Daj još dva viskija. Nego, priči ti meni sada kakva ti je ta tvoja nada i čemu se nada. Nada, Nada? Nada ima 22 godine. Lepo. I studira, to jest završava istoriju umetnosti. Grozno. Pa šta je u pitanju, neki drugi dečko, a? Ne, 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 ne. Nada... Nada je i dalje... nevina. 22 godine i nevina. Bože, ma daj, ne seri, pa to ne postoji. Ne postoji, zato je posebno. Nastavi da se ložiš na nju. Molim? Iskreno, imam jedan postojić za tebe, ali najpre da se malo bolje upoznamo. Kako? Pa,
blisko. Sam ljuta. Završiš u zatvoru, odeš tamo celu noć, a mene ne pozoveš. Meni da se javiš. Pa dobro, majko mu, jel imaš ti nekog bližeg svog od mene? Ja imam samo sebe. Sebe i mene. Pa vidi kolika sam ti. Ajde, pričaj, kako si tamo dospeo? Šta je to bilo? Pa kao se zove nepravda. Ej. Zbog filozofije sigurno nisi završio u apsu. Ajde, detalje na sto, pa da vidimo, izvučemo neku pouku. Čekaj malo, samo leto. E, samo su nam gosti sad fali. Stani da vidim ko je. Otkud ti, Lila? Ja sam uvek tamo gde mi je mesto. Šta je? Nećeš ni da zagrliš tvoju tetu učiteljicu. O čemu priča ovaj? Ostavi nas nasamo. Opa, privatnost, jel? Svi imate privatnost, samo mene ko šiša. Prvo. Ada Kanački ne gubi vreme, a? Poslala je svoju tešku artiljeriju. Dođi, bre, ovamo da te zagrlim, mangupe jedan tvrdoglavi. Od kad te nisam zagrlila bitango mala? Mene se nisi setio. Nismo se baš prijateljski rastali. A to ne znači da se ne možemo uvek prijateljski sastati. Mene prošlost ne zanima. Gledam samo napred. I kakav zadatak ti je dala sestričina? Dala mi je adresu gde mogu da te nađem. A što se zadataka tiče, ja sam ih kao učiteljica uvek davala drugima, a ne oni meni. To dobro znam. A bio si ostao pronicljiv. Neću njenu pomoć. Ona je cel... Nije ona meni ništa. Derane pantoglavi. Možemo li malo da sednemo, da popričamo? Sine. Šta hoćeš ti, bre? Nisam ja tebi nikakav sin. Gajio sam te ceo život. Moj si kao da si stvarno moj. Ja te tako doživljavam. Ja tebe ne razdvajam. E, pa vidiš, ja ne doživljavam. Ajde, šta hoćeš, reci? A? Si me gledao na televiziji pa si me malo poželeo? Ili da pogađam, u stvari, trebaju ti pare? Ukrali su mi one pare što sam uzeo zelenaša. Ja sam hteo da te zamolim da mi pozajmiš, ali vratit ću ti sigurno. Imaš ti tvog pravog sina, pa nek ti on pozajmljuje, znaš. Od mene nećeš dobiti ni dinar. Ti dobro znaš zašto. Meni nema ko da pomogne osim tebe. A vidiš, meni ima, a za tebe me boli uvo. To što ti mene mrziš nije onako bilo kao što ti se čini. Misliš, nije bilo onako kako sam video? Bio si mali. Pogrešno se sećaš. Sad sam porastao. A sećam se čega se sećam. I mrzim te sve više. Samo sam srećan što više ne moram da živim s tobom. Kako si dospeo u to stanje? Tvoja sestričina mi je ukrala život. I oto dovoljno se dospe u takvo stanje. A preseli si kod mene? Ne, ni mrtav. A kakve
si čelikom okovao taj pametni mozak? Iz tebe pršte samo gnev i bes. A kako bi se ti ponašala u mojoj situaciji? Ne govorim ti ja samo o tvom ponašanju sad. Nego o tome kako si se ponašao svih ovih godina. A kako sam se to ponašao? E pa neću ja o tome da ti govorim. Moraš sam da nađeš odgovor. Ti si baš zabazao. Tuča, policija. Saberi se, Aleksa, molim te. Jel ti shvataš da je ona meni uzela sve? Ona mi je uzela život, identitet, nema me. A i Lukin život je bio ukraden sve ove godine. Tvoj je ukraden tek sad. Zašto malo ne posmatraš stvari iz tog ugla? Ne zanimaju me drugi uglovi sve mog. I nemoj više da me porediš sa Lukom. Zato i jesi dospeo tu gde si. Uopšte mi se ne sviđa tvoje ponašanje prema Ivanu. Ali uopšte. Možda ti se sviđa i ne sviđa, a to je moj problem, nije tvoj. I te kako je moj problem? Ne podnosim ohole ljude, a ti se baš tako ponašaš prema njemu. Mila, ponašam se onako kako je zaslužio, jasno? Čovek te odgajio. Ništa, daću mu medalju, pa da ga više u životu ne vidim. Zar ti ne razumeš da je on opljačkan i da nema kome da se obrati za pomoć? Ti ne razumeš da mene za njega boli uvo. Ti i Aleksa ne samo da ste zamenili živote, vi ste zamenili i karaktere. Postao si isti on iz njegovih najgorih dana. Oholi robot. Slušaj, ovo si sad rekla, sad i nikad više, ali jasno? Jesi lud, šta radiš to? Šta radim? Nemaš pojma šta se desilo između Ivana i mene. Ne znaš i onda ćuti, brate. Onda mi ispričaj da zna. A neću, bre. Neću nikom nikada ispričam. Neću da pričam o tome. Neću. Zakopao sam to duboko u sebi i neću da pričam o tome. Malo da zaboravi. Donela sam ti nešto. A šta je to? Pa knjiga, šta drugo? Ja sam učiteljica u penziji. Šta bi drugo mogla da ti donesem nego knjigu? Evo, uzmi. I javi se kad pročitaš. Kako da se javim kad nemam telefon? Pa ne znam. Snađi se. Ne, nemoj sad, postaćeš. Da te pitam nešto. Imaš li bar neku devojku? Ne mislim na onu manekinku. Ne, to nije devojka, to je čudovište. Ne. Pa trebalo bi da imaš. Bio bi normalniji. Idem ja sad, ali zapamti. Tek sam počela iznova da te vaspitavam i neću odustati. Toga se i plašim. Ako sam te propuštala od prvog do četvrtog osnovne, sada, u 30. napravit ću ja čoveka od tebe. Kretenče jedno blesavo. Idem sad. Idem i ja, sačekaj me samo sekundu. Gde ideš ti? Slatka tajna. Na šta ti to liči? Umlati li te u zatvoru ko vola u kupusu? Ja te negujem ko kosovka devojka. Ona te pita je li imaš devojku i ti još lažeš da nemaš. Izvinite. Marica Pančetović. Aleksina devojka. A i učiteljica u izvesnim oblastima koji vi školskim programom niste obuhvatili. Smanji doživlje, mala. Me sačuva i ovo se naziva ženom. Sedite, sad će gospođa Ada, rekla sam joj da ste stigli. Slušaj ti, mala, što se ne javljaš? I nemoj slučajno da ti se desi da mi nešto prećutiš.
treba da potpišem ugovor. Kakav ugovor? Pa, želeo bih sa vašom firmom da radim franšizu. Ništa, živeli i neka nam je sa srećom novi ugovor. Živi. Gde je Aleksa sad? Lepo te pitam. Otišao je s babom. Ma čemu govoriš? Nemoj da se zajebavaš tim stvarima! Šta sam ja tebi rekla poslednji put kad si bila ovde? Sine, danas me je prebio zato što nisi htela da mu otvoriš vrata. Marš napolje, marš da te više nikad ne vidim! Možete šta to bi? Je li bomba? Ne, nego moj glupi čar. Pa, vidite, vaša firma je jedna od naših glavnih oglašivača. Pa, plaćamo reklamu, jel? Tako je. Pa sam ja mislila da... Pa znate kako, meni se ovaj intervju svideo, tako da ćemo mi taj ugovor duplirati. Duplirati? Za šta si kriva? Pa zato što je Ada saznala da je Luka hteo tebe da postavi na mesto zamenika direktora, pošto smo znali to samo Luka, ja i Matija. Matija? Ti rekao. Rekaj, nije to što misliš. Nego šta, nego sam slep pre dva. Ej, Debeljko, nije to što misliš, stani! S tobom ću poslije da se razračunam, jasno? Debeljko! Nemam ja sestru za tebe, konju! Šta znate o Matijinom i Sofijinom odnosu? Ako po tom tragu čeprkaš, nigde te neće dovesti. Očekivala sam te.